Srbija priznala Kosovo, smatra generalni direktor za proširenje Evropske unije u Evropskoj komisiji Stefano Sanino. Šešelj ponovo u bolnici, lekari mu ugradili neispravan defibrilator. Sindikat pravosuđa Srbije traži smenu Snežane Malović, Slobodana Homena i Boška Ristića. Dobro večer, gledate Telefakt, moj ime je Miloš Jeremić. Generalni direktor za proširenje Evropske unije u Evropskoj komisiji Stefano Sanino zadovoljan je zbog toga što je priznavanjem teritorijalnog integriteta Kosova postignut znatan napredak u rešavanju prilika na Zapadnom Balkanu. Sanino u Berlinu učestvuje na skupu Srbija i Evropska unija, kojim putem napred, gde je izjavio da postoji očigledna pragmatičnost i kod Beograda i kod Prištine, izrazivši nadu da će pregovori biti nastavljeni, kako je rekao, eventualno u nekom drugom formatu. Sanino najavljuje da već ovog meseca Evropska komisija namerava da počne sa ispitivanjem u kojoj meri Srbija, Crna Gora i Makedonija kao kandidati za pristupanje Evropskoj uniji ispunjavaju zahteve poglavlja 23 i 24 koja se odnose na vladavinu prava, pravosuđe i ljudska prava. Ostajemo u domenu ljudskih prava, pa tako govorimo o tome kako se ona poštuju u jednoj od najrazvijenijih zemalja Evropske unije. Naime, Vojislav Šešelj ponovo je prebačen u bolnicu, pošto mu se tokom noći naglo pogoršalo zdravstveno stanje. Posle detaljnih pregleda, lekari su ustanovili da mu je defibrilator, koji mu je ugrađen početkom januara, potpuno neispravan, a ne samo jedna elektroda, kako su mu ranije saopštili, te zbog toga u tokom noći aparat proizveo 6 elektrošokova. Haški tribunal spreman je na sve kako bi sprečio Šešeljevu završnu reč, koja je najavljena za početak naredne nedelje, jer je tužilaštvo potpuno poraženo i nije dokazalo ni jednu tačku optužnice, ističe Srpska radikalna stranka. Inače, Haški sud odložio je statusnu konferenciju u predžalbenom postupku po jednoj od optužnica protiv Vojislava Šešelja zbog nepoštovanja suda, ali nije naveo razloge odlaganja. Podsećamo, Vojislav Šešelj je 31. oktobra prošle godine osuđen na 18 meseci zatvora zbog otkrivanja poverljivih podataka koji se odnose na zaštićene svedoke, a čije podatke je izneo u svojoj knjizi. Sudsko veće je naložilo da Šešelj kaznu služi uporedo sa prvom kaznom izrečenom u julu 2009. godine, takođe zbog nepoštovanja suda. Sindikat pravosuđa Srbije počeo je da prikuplja potpise građana za smenu ministarke pravde Snežane Malović, državnog sekretara Slobodana Homena i predsednika Skupštinskog odbora za pravosuđe i upravu Boška Ristića. Akcija prikupljanja počela je na platovu ispred Beogradskog doma sindikata pod sloganom za resetovanje pravosuđa i arhiviranje neodgovornih političara. Sindikat pravosuđa Srbije traži smenu ovih funkcionera jer ih smatra najodgovornijim zbog propale reforme pravosuđa, izbegavanja sopstvene odgovornosti, prikrivanja istine i obmanjivanja domaće i međunarodne javnosti. Prema rečima predsednice Sindikata pravosuđa Srbije Slađanke Milošević, krivci za propalu reformu sudstva moraju da odgovaraju, jer su, kako ona tvrdi, dve godine obmanjivali zaposlene u sudstvu da je reforma uspela, imajući u vidu da srpsko pravosuđe i dalje trpi velike troškove. Do isticanja zakonskog roka za raspisivanje parlamentarnih, pokrajinskih i lokalnih izbora ostalo je još 4 dana, a većina političkih stranaka još se nije opredelila sa kojim će sloganima izaći pred birače. Sve velike političke stranke u Srbiji svoje predizborne parole, kako saznajemo, predstavit će tek po raspisivanju izbora. Šef izbornog štaba Demokratske stranke Marko Đurišić kaže da ta stranka radi na izradi slogana, ali nije mogao da precizira kada će biti poznata rečenica kojom će demokrate krenuti u izbornu trku. Koalicija koju predvode naprednjaci na izbore će izaći sa programom koji poziva na sveobuhvatne promene, pa će se i parole kojima će se obratiti biračima odnositi na to. Član glavnog odbora Srpske napredne stranke Marko Đurić objašnjava da će predizborne parole te koalicije ukazivati na neke od najvećih problema građana i da će uskoro biti prezentovane javnosti. Ni u štabu radikala politički slogani pred izbore još nisu definisani, pa će prema rečima funkcionera Srpske radikalne stranke Vjerice Radete oni biti predstavljeni posle raspisivanja izbora. Ranije nego ostale stranke, predizborni slogan saopštila je Socijaldemokratska partija Srbije Rasima Ljajića, koja se još u septembru prošle godine odlučila za parolu Ljudi preči od velikih reči. Republička radiodifuzna agencija raspisala je nova pravila koja važe za kampanje u okviru lokalnih, parlamentarnih i predsedničkih izbora u cilju ravnomerne zastupljenosti svih stranaka. Stranke će moći na radiju ili televiziji da zakupe maksimum 5 minuta dnevno, a mediji će maksimalno imati prava da emituju 90 plaćenih minuta.
Prema rečima člana Saveta RRA Gorana Pekovića, definisano je da predizborni plaćeni termini mogu da se emituju bez prekida najviše 30 minuta i to ne u periodu od 6 do 9 i od 19 do 23 časova kada je reč o televizijskom programu i u terminu od 6 do 9.15 do 19 časova kada je reč o radiju. Emiter nije dužan da emituje predizborni plaćeni program, međutim, ukoliko se za to odluči, mora svim kandidatima da obezbedi jednake programske, tehničke i finansijske uslove. Biznis forum na Koponiku u organizaciji Saveza ekonomista Srbije nije doneo ništa novo. Tačnije, nije bilo odgovora na ključna pitanja, kako zaustaviti dalji pad zaposlenosti, kao i kako spasiti srpsku privredu, ili bolje rečeno, ono što je od nje ostalo. Srebrna planina je proteklih dana više ličila na mondensko skijalište nego na ozbiljan skup ekonomista, političara, geopolitičara, kao i drugih stručnjaka koji treba da iznađu rešenje iz dramatične situacije u kojoj se nalazi srpska privreda i društvo. Dešavanja na Koponiku se dešavaju iz duži niz godina i tradicionalno ne daju nikakva rešenje, nego su, nažalost, više događanja da se bude viđen i da se to dobije neki ponder kad ste tu viđeni i da imate neki značaj nego što će iznedriti neka nova rešenja. I dok se ekonomska i politička elita na srpskom Davosu, kako se naziva Koponički skup, uglavnom zabavljala na stereotipnim panelima, mogu se čuti ono što smo slušali bar godinu dana unazad. Uprkos tome rešenja ipak ima, ali ih nismo čuli sa Koponika. Pa izlaz postoji, on će se tražiti, neće se tražiti jedan kompletan izlaz, nego će se u stvari raditi ustupci onoliko koliko mora. Znači, kad nestane para, već sad je bilo povuci potegni za penzije, čujem, za ovu zadnju isplatu. Znači, to će biti sve teže, u drugoj polovini godine to će morati da se smanjuje, morat će malo se da štampava dinar, znači da inflacija porastu itd. Srbija se dakle nalazi u najdubljoj društvenoj i ekonomskoj krizi u novijoj istoriji, a ekonomski deo vlade i ekonomisti koji rade za Nemanjinu 11 očigledno nemaju plan za izlazak iz krize. Srbija se nalazi u ogromnim teškoćama, našto kad se radi o problemima nezaposlenosti, to je strašno kad imate 23,% nezaposlenih. Sve u svemu na krovu Srbije nekoliko dana trajao je happening na kome je trebalo biti viđena. Korist je i ovoga puta imao Savez ekonomista Srbije jer su kotizacije po osobi iznosile više od 500 evra puta 500 učesnika, što znači da je prihod iznosio oko 250.000 evra. U senci euforičnog predstavljanja Fiatovog modela 500L na Ženevskom sajmu automobila, gde je prisustvovao i državni vrh Srbije, ostao je podatak da ti primerci novog Fiće čak nisu ni sklopljeni u Kragujevcu, već su doveženi iz Torina. Upitan da odgovori zašto u Kragujevcu nije mogao da bude napravljen promotivni model Fiće 500L za sajamske potrebe, jedan od glavnih promotera Fiatovog posla u Srbiji, lider Ujedinjenih regiona, Mlađan Dinkić, kaže: kada budu potpuno kompletirane fabrike u autoparku na Grošnici, a to će vidjeti već 15. aprila, 80% svih komponenti za novi model će biti proizvedeno u fabrikama u Srbiji, osim motora. Dakle, Srbiji su svakako potrebne investicije, ali na zdravim osnovama, bez narušavanja državnih i nacionalnih interesa. Mi ne želimo našoj zemlji loše, da bismo se irili i da bismo se radovali na našim mukama ili mukama naših vlasti. Mi bismo želeli da ceo taj projekat uspe. Mi bismo voljeli da to bude jedno od najprofitabilnijih i najboljih preduzeća, ne samo u Srbiji, već u Evropi. Ono što nama smeta i što čini mi se vređa zdravu pamet, vređa logiku običnog, normalnog čoveka, jeste činjenica da vi sve to radite da biste zloupotrebljavali u izbornoj kampanji. Dakle, ja ne znam sve činjenice i nisam svetski ekspert za Fiat, ali ono što vidim da se dešava, kad nalože svima, sad morate da pokazujete video prezentaciju Fiata koja je puštena tu i tu, a taj automobil će valjda doći na tržište tek u septembru ili oktobru. Zato što misle da po istoj matrici kao što su pre 4 godine dobili izbore, mogu da dobiju i ove izbore. Samo ne razumeju jednu stvar, a to je da je rok upotrebe istekao. Ulagači će doći u Srbiju ukoliko je atraktivan poslovni ambijent, ako imaju pravnu sigurnost, kao i ako se započne sistemska borba protiv korupcije, poručuje Aleksandar Vučić. Srpski manastiri na Kosovu i Metohiji uvršteni su među 5 najvažnijih svetih mesta na Mediteranu i proglašeni su za bogomolje od najvećeg značaja uz Jerusalim, Svetu Goru, Meku i Vatikan.
Odluka o značaju srpskih manastira na Kosovu i Metohiji doneta je na skupu pri Evropskoj uniji u Briselu, kome je prisustvovao predsednik Evropske komisije José Manuel Barroso. Barroso je rekao da je važna potreba posebne zaštite srpskih svetih mesta na Kosovu i da manastiri treba da budu izvorište međukulturnog dijaloga, a ne konflikta. Na Međunarodnom sajmu obrazovanja EduFair su, pored državnih univerziteta u Srbiji, visokoškolskih ustanova iz Austrije, Francuske, Italije, Kanade, Nemačke i Švajcarske, svoj akademski program prezentuju i privatni univerziteti. Na štandu Alfa univerziteta budući akademci, postdiplomci i doktoranti tradicionalno se mogu upoznati sa studijskim programima koje nude svih 10 fakulteta koji se nalaze u sklopu ovog univerziteta. Alfa univerzitet je prvi privatni univerzitet u Srbiji osnovan 1992. godine. Primenjujući najsavremenije modele učenja, kreirao je atmosferu u kojoj je student u centru pažnje. Pristup radu je personalizovan i odvija se kroz rad u malim grupama. Posebna pažnja se poklanja individualnom razvoju svakog studenta, ali i timskom radu kao i razvoju interpersonalnih veština. Naš univerzitet nastupa na ovom sajmu, nastupa svake godine sa određenim programima za koje smo mi akreditovani. I u okviru ponuda koje se pojavljuju danas na sceni u Srbiji, ko će gde upisati, šta će upisati, evo lepe preporuke za mladu generaciju i za maturante koji su završili srednju školu, da mogu da odaberu celu lepezu znanja koje mogu steći na našem univerzitetu. Akreditovani smo za ove programe, radimo po svim zakonima Republike Srbije, poštujemo zakone Republike Srbije, mi smo jedna poznata naučna institucija nastavno-obrazovnog karaktera čije su diplome priznate u celom svetu. Sjedinjene Američke Države kao počasni gost sajma obrazovanja predstavile su se preko Međunarodnog akademskog centra koji je deo mreže obrazovnih informacionih centara Education USA, odobrenih i podržanih od strane Biroa za obrazovne i kulturne poslove State Departmenta. Zamolili smo Elizabeth Chang, osnivača centra Education USA u Beogradu, da pojasni razliku u načinu studiranja između naših zemalja. Kada uporedite dva sistema obrazovanja, Bolonja koju Srbija uglavnom koristi je veoma slična američkom sistemu. Jedna stvar koja je veoma različita je način života studenata u kampusima, koji izgledaju kao mali gradovi u kojima studenti mogu da obavljaju sve svoje aktivnosti. Američki univerziteti teže da u ovom trenutku ponude što više različitosti za strane studente i mogućnost upoznavanja i življenja sa ljudima iz celog sveta. Mislim da je američko obrazovanje odličan izbor za studente iz Srbije koji se inače jako dobro snalaze u tom sistemu. Najveća solarna oluja u proteklih 5 godina pogodila je zemlju bez uticaja na električne mreže ili moderne navigacione sisteme, ali su negativni efekti dalje mogući, saopštavaju svetski stručnjaci. Iako je NASA predvidela da će jačina oluje na skali od 1 do 5 biti 3, odnosno snažna, ona je registrovana na najnižem nivou. U Srbiji u subotu umereno oblačno, u severnim predelima pretežno sunčano. Duvaće slab severni vetar. Minimalna temperatura od minus 2 do 3 stepena, maksimalna dnevna od 5 do 11. U Beogradu pretežno sunčano, minimalna temperatura 2 stepena, maksimalna dnevna 10 stepeni. Gledali ste Telefakt, budite sa nama i sutra. Prijatno večer.